U Užičkoj bolnici u poslednjih 6 dana pregledano više od 200 osoba, od kojih je za 102 potvrđeno da su zaraženi trihinelom. Na bolničkom lečenju zadržano je 14 pacijenata, među kojima i 5 dece. Očekuje se da će broj obolelih da raste s obzirom na to da period inkubacije traje i do 45 dana. Zaraženo sušano meso divljih svinja probalo je više stotina ljudi. Šta je na terenu utvrdila veterinarska inspekcija? Ko je kriv za epidemiju trihineloze na teritoriji opštine Čajetina? Koje se posljedice može da izazove taj parazit i kako se leči ta bolest? Samo su neko pitanja za goste našeg programa. Zorana Ivanović, on je načelnik veterinarske inspekcije, i profesor dr. Darko Nožić je sa nama, on je načelnik klinike za infektivne i tropske bolesti Vojno-medicinske akademije. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Pre nego što počnemo da analiziramo situaciju u studiju, predlažem da prvo čujemo izjave lovaca, ljudi zaraženih trihinelom. Nakon odstrela ja sam lično odneo uzorke mesa i predao u veterinarsku stanicu u Čajetinu, koja mi je izdala potvrdu da je meso ispravno i da se može dalje koristiti. Meso smo koristili i nakon prvih simptoma od pojedinih kolega da su dobili određene bolove, temperaturu, posumnjalo se da se radi možda o neispravnom mesu. Ja sam ponovo odneo uzorke mesa koje sam imao kod sebe u drugu veterinarsku stanicu da uradim kontrolni pregled na kome mi je izdata potvrda da je meso zaraženo. Od tog momenta smo alarmirali sve ljude koji su došli u kontakt sa zaraženim mesom kako bi se odmah javili na preventivne kontrolne zdravstvene preglede. Ja sam jedan od prvih pacijenata koji je osjetio bolove tokom ovoga šta je se desilo. Povodom toga sam se obratio zdravstvenoj ustanovi u Čajetini. Oni su posumnjali da je trihinela, poslali smo zdravstvenu ustanovu Užice. Kada sam saznao da je trihinela, obavestio sam učesnike ostale naše grupe, prvenstveno predsjednika, i potom je došlo do toga, on je ponovo odneo meso na pregled i došlo je do toga šta je se desilo. Kako je to sad moguće? Upravo ima problema malo u tim izjavama i postupcima koje je lovačko društvo učinilo prilikom odstrela tih divljih svinja. Dobro, kakvi? Ono što bi gledalci televizije Pink trebalo da znaju, znači da svu divljač, znači u Republici Srbiji, znači vlasnite divljači je Republika Srbija, a da dozvolu za gazdovanje lovištima se predaje od strane Republike Srbije putem ugovora lovnim udruženjima. Lovno udruženje izdaje dozvolu za odstrel određenog broja divljači na tom terenu u skladu sa svojim planom i nakon toga se daje lovcima lovna dozvola. Ono šta... Dobro, to nema nikakve veze sada sa ovom trihinelom. Upravo to ima veze sa trihinelom, s obzirom da nakon odstrela, znači onaj koji gazduje lovištom je dužan da obezbedi veterinarsko-sanitarni pregled odstreljene divljači, jer divljač po principu ne pripada lovcu, nego pripada udruženju, to je sa onim koji gazduje revirom, to je lovište. Čekajte, što ste rekli sada? Dakle, lovac ubije divlju svinju. Tako je. Uzme tu divlju svinju? Ne može da je uzme, već mora da se divlja svinja obeleži na licu, na mestu odstrela, markicama koje su propisane pravilnikom. Ko da je obeleži? Lovac? Znači, ili vođa grupe lovaca ili onaj koji gazduje lovištem, to je propisano pravilnikom, treba da se uradi evisceracija odstreljene životinje tu na licu mesta, da se izvade unutrašnji organi, s obzirom da nakon 45 minuta već dolazi do prelaska bakterije iz želuca i creva u krvotok, to je tu meso. Znači, tu mora da se uradi evidentiranje odstreljene divljači, evidentiranje unutrašnjih organa, te da se odnese ta divljač odstreljena na mesto koje je namenjeno pregledu odstreljene divljači. Znači, pričamo tada još uvek divljač ne pripada lovcu, ona pripada onim koji gazduje lovište. Čini mi se da je ogroman broj nas ovde, zato vas ovako gledamo čudno, prvi put čuje. Dakle, ako lovac ubije divlju svinju, sada, negde, on mora da zove neku komisiju ili nekoga da izađe na teren, da je obeleži tu životinju, iako lovac ima dozvolu, ima se... On ima dozvolu za odstrel. Znači, on ima dozvolu za odstrel, ima dozvolu da ustreli tu životinju u skladu sa planom odstrela. Nakon toga, tu životinju može da stavi u promet samo onaj koji gazduje lovištem. I to nakon izvršene službene kontrole. Svi znamo što radi lovci. Lovci ubiju životinju, imaju dozvolu i odnesu tu životinju kod kuće. Upravo se zbog takvih propusta i takvog načina i shvatanja još uvek lova i ono što je lovac upucao, to pripada njemu, ovakve stvari dešavaju. Službena kontrola odstreljene divljači je propisana i ovaj postupak o kome ja pričam je propisan Zakon o divljači i lovstvu još 2010. godine. Pravilnik o načinu pregleda i
trofeje odstreljene divljači iz 2012. godine. Zašto to još uvek se ne primenjuje onako kako je napisano na terenu je zaista veliko pitanje. Šta ako je sada u prošlu nedelju bilo 500 lovaca u celoj Srbiji, 2000 lovaca u celoj Srbiji. Neka je polovina imalo uspeha, dakle neka je odstreljeno 500 nekih životinja. Da li to znači da bi 500 nekih inspektora ili nekih ljudi trebalo da izađe na teren i da markira ili šta već izvadi utrobu, kako ste rekli? Znači, onaj koji rukovodi lovačkim gazdinstvom, on određuje odstrel i oddaje lovačke dozvole. I on treba da planira da li je moguće da se izvrši ono što je propisano propisom i zakonom. Što se tiče veterinarskog pregleda odstreljene divljači, veterinarski pregled odstreljene divljači rade naše kolege veterinari na terenu koji imaju ovlašćenje u skladu sa zakonom o veterinarstvu da vrše službenu kontrolu odstreljene divljači. Što znači da od 2250 veterinara koji trenutno rade na terenu mogu da dobiju praktično svih 2250 da vrše službenu kontrolu. Da li oni onda rade i nedeljom? Pa veterinari je 24 sata, 7 dana u nedelji. Rade. Životinje se tele 7 dana u nedelji, ne biraju kad će. Njima je posao tako i organizovan da oni moraju da pruže veterinarsku uslugu 24/7. Tako da uopšte ne možemo sumnjati da je propust nastao zato što neko nije mogao da izađe u to i to vreme na teren da izvrši službenu kontrolu. Ja razumijem da to piše u zakonu. Vidim, vi ste doneli ovde zakon i sve ste lepo markirali, podvukli i mi uopšte ne sumnjamo da vi ne govorite istinu. Ali da li i vi jeste vi lovac? Ne, moj tast je lovac, ja nisam lovac. Pa dobro, i jeste pitali tasta da nije to malo čudno da lovac kada odstreli neku životinju mora da zove neku komisiju ili predsjednik udruženja ili veterinara ili dakle neko treće lice, da on pregleda tu životinju i da onda ta neka osoba, pa da ide kod veterinara, pa tek onda da je nosi kući. A kako bi onda bili sigurni da ono što stavljamo u promet i što jedemo u kući je ispravno, osim ako nije pregledana, odstreljena divljač tamo gde treba da bude pregledana? Vidite, čovek kaže da je odneo je na analizu. Mi pitamo iz veterinarske inspekcije šta je odneo i od kojih životinja je odneo, s obzirom da taj uzorak nije pratila markica koja je trebala da bude privezana za odstreljenu divljač. Kažem, o identifikaciji uzorka i o identifikaciji trupa odstreljene životinje mora da postoji neposredna veza. I zato se ne radi pregled odstreljene divljači nošenjem nekih uzoraka tamo u neku veterinarsku stanicu, nego se radi pregled odstreljene divljači na terenu. Sa druge strane moram da kažem da veterinari imaju jednu drugu ulogu, da brinu o zdravlju životinja koje se nalaze u lovištu. Šta mislite, koliko lovaca ima u Srbiji i koliko lovaca recimo nedeljom ujutru rano, oni jedno čekaju nedelju ujutru, ustaju već u 3 ujutru i kreću, uzimaju svoje pse i kreću u lov. Koliko može da ih ima i koliko oni ubiju životinja, odstrele životinja? To je već pitanje za lovnu inspekciju i za ono ko planira odstrel, ja zaista ne mogu tu procenu da vam dam. Iz ugla zakona sada, dakle, interesantno je da li mi imamo mogućnost da prokontrolišemo toliku količinu odstreljene divljači u celoj Srbiji? Imamo mogućnost, samo su stvar loših i starih navika koje ne možemo da kažem, nekim propisom dovedemo u red u ovako kratkom vremenu. Znači, navike su ono što mi moramo da menjamo i zaista apelujem na sve lovce da odstrel divljači rade u skladu sa propisom i da pregled odstreljene divljači rade veterinari. Znači, to što je životinja bila zdrava i trčala šumom pa je neko upucao, ne znači da ta životinja ne krije neku skrivenu manu, to jest da može biti izvor zaraznih bolesti od koje će ovako veliki broj ljudi. Šta ako ne može da izađe ta komisija pa i da stavi tu markicu? Neće biti dozvoljen lov u tom slučaju, zato što je upravnik lovišta, to je onaj koji gazduje lovištom, dužan da obezbedi sve preduslove da se lov sprovede na stručan i profesionalan način. Da, razmišljam o tome šta vole da rade lovci. U svojim čizmama gazde kroz blato, da se provlače kroz šiblje i žbunje, da jure, da pucaju, zato i idu tamo. Popije se i malo, nose sada svi one zaštitne prasluke, to je dobro jer se vide između sebe, ali dakle, da li će pristati jedan lovac da, iako ga zakona to obavezuje, da kada odstreli jednu divljač, da onda čeka, da zove telefonom i da čeka satima na tom mestu tu komisiju da dođe, jer će mu on reći veterinar možda pa ne mogu zato što tamo se teli krava, to mi je važnije tu da pomognem, ili će reći taj iz lovačkog udruženja pa stići ću, ali za 1 sat, 2, jer imam još
odstreljenih tamo komada? Ovako, znači, kako isto ovaj pravilnik propisao, pregled odstreljene divljači se vrši na mestu koje je za to namenjeno. Služba koja gazduje lovištem je dužna da obezbedi transport tih životinja od mesta ulova do mesta gde će se vršiti pregled odstreljene divljači. Kada se izvade unutrašnji organi, kao što kaže pravilnik, i vađenje unutrašnjih organa može da izvrši i onaj koji je pratioc u lovu i da tu izvrši obeležavanje divljači. Divljači i unutrašnjih organa, znači sve se pregleda u kompletu. Ne pregleda se samo meso na trihinelu. Znači, kada se izvrši identifikacija odstreljene divljači, znači onaj koji gazduje lovištem je dužan da dođe da odnese tu ulovljenu divljač do mesta gde će se izvršiti pregled. Tu ono od divljači postaje meso divljači. Smatrate, znači ona tačka gde više divljač nije divljač odstreljena, nego postaje meso i u tom trenutku, znači nakon izvršenog veterinarsko-sanitarnog pregleda, službene kontrole odstreljene divljači, ono dobija žig kao i svaki drugi veterinarski žig koji možete da vidite u mesarama i može se nakon toga transportovati ili u objekat za rasecanje, preradu mesa divljači. Sve je to potpuno nešto što govorite. Ali kako je sada stanica veterinarska mogla njima da da bilo kakav žig, odnosno bilo kakav pečat kao dokaz da su oni odneli neko meso na kontrolu? Pa upravo nikako, zbog toga što pregled... Ali vidite da su oni to dobili? Ne, oni su dobili potvrdu izvršenom pregledu mesa na trihinelu, onog uzorka koji im je donet. Oni su, kao veterinarska služba, samo izvršili pregled uzorka mesa na trihinelu, spiralis, u skladu sa onime šta je njima doneto. Taj uzorak niti je bio obeležen markicom odstreljene divljači, niti je to, kao što kaže gospodin, da je on lično odneo. Imamo mi ime i prezime čoveka koji je odneo ta dva uzorka mesa i to nije gospodin koji je na televiziji. A sa druge strane, što se tiče pregleda mesa, nije čak ni donelo ni lovačko udruženje ta dva, da bi se to moglo povezati sa udruženjem ili sa tim lovom. Znači, donelo je fizičko lice, osoba na svoje ime i prezime 2 komada uzoraka mesa od odstreljenih divljih svinja. Koje su to divlje svinje i da li su samo te divlje svinje odstreljene u tom lovu, to će utvrditi istražni organi. Mi razumemo zakon i da na papir može da se stavi bilo šta, ali ako je to nemoguće primeniti u praksi, bez obzira o čemu da se radi, onda takva zakonska praksa, odnosno regulativa, ne bi trebalo da postoje i potrebno izmeniti. Da li vi mislite sada, s obzirom na to, vidite što se dešava, imate ogromno iskustvo na poziciji Crnakosti, da je ovo dobro rešenje, da je ovako zakon dobro regulisao, deluje nekako gledajući sa strane da je i suviše to komplikovan i povezan sistem, više ljudi u jednom sportskom danu bi trebalo organizovati da ne bi došlo do ovoga do čega je došlo, ili postoji neki brži način, neki efektivniji način koji je primenljiviji u praksi? To bi isto tako značilo da ono što je u klanicama, što se kolje na nekom većem nivou, da bi im recimo moglo da se pusti bez veterinarskog pregleda. Nije moguće, nažalost, tako. Zakon i ovaj pravilnik o uslovima stavljanja u promet odstreljene divljači je vrlo precizno definisao. Ali da li je na dobar način? Na odličan način je definisano, samo je na nama, kao što sam rekao, još jednom apelujem da se stare navike menjaju. Profesore, da li je moguće nekako na oko videti, primetiti po nekim simptomima ulovljenje divlje svinje ili kada su ljudi odneli kući da nešto ne u redu sa tim mesom? To je teško, mislim, da. Mislim, ja sam kliničar, ne znam to konkretno, ali mislim da je to jako teško. To su vrlo mali, znači te larve su par milimetara u suštini veličine. Šta je to? To su u stvari gliste, paraziti, ili helminti, znači gliste male. Znači veličine par milimetara ima ženska i muška, ženska je nešto veća. Gliste i to je golim okom se jako teško vidi. Znači to naravno nikad se ne treba ni oslanjati na golo oko, nego jednostavno treba meso ili pregledati adekvatno ili najbolja je termička obrada. Znači termička obrada, znači iznad 75 stepeni ako se kuva pola sata ili peče, praktično svi delovi mesa, onda se uništava. Ili smrzavanje. I smrzavanje. A može i zamrzavanje? I smrzavanje, recimo na minus 15 negde do 2 nedelje ako stoji, ili duboko smrzavanje može i za 24 časa još sa nižim temperaturama da se unište. Mada ljudi vole kobasice i vole sušeno meso i usoljavanje, ali to nisu jednostavno metode koje će da unište trihinelu. Ja bih morao ovde, ja se zaista izvinjavam, moram da se umešam, ispred veterinarske inspekcije, ispred ove države Republike Srbije postoji pravilnik o načinu suzbijanja i iskorenjivanja trihineloze, zaista da
kažem da ne postoji u skladu sa pravilnikom nijedan način osposobljavanja trihineloznog mesa. Šta to Znači znači? ovo što je profesor rekao, to su znači kliničke metode kako se uništava trihinela u mesu koje je oduzeto, to jest namenjeno uništavanju nakon otkrivanja zaraze. Razumete, znači sve ovo meso će biti na taj način uništeno, da ne bi došli naši gledalci u zabludu, da na bilo koji način mogu da prenebregnu pregled životinja na Dobro, jasno, trihinelu. da, to Znači je jednostavno, jasno, da. znači zaista ja se izvinjavam, morao sam da reagujem. Pravilnik kaže, propisuje 3 načina uništavanja zaraženog mesa. To je kuvanjem 2,5 sata komada ne debljih od 10 cm, to je spaljivanjem, znači nema osposobljavanja trihineloznog mesa za ishranu ljudi. Da. Profesore, samo recite nam, da li je istina da se ona u mesu životinje nalazi trihina upravo u najaktivnijim mišićima, kao što su žvakaći mišići, kao što Da, je nalazi se u dijafragma? dijafragmi, Da. najčešće u mišićima koji se pokreću jednostavno. I da li se analiziraju upravo ti mišići? Da, ti mišići se analiziraju. I mišići da li gde je se to najviše siguran očekuje. pokazatelj? Ako ima trihine, sigurno će biti u tim mišićima. Pa mislim ništa nije apsolutno, evo. Mislim možda i kolega kompetentniji za ovo, ja sam u stvari kliničar i kod mene dođu kad svi ove metode jednostavno ne dokažu trihinelu i kad se ne izvrši adekvatno u stvari uništavanje trihinele. U principu ništa nije sigurno, mislim. Ništa nije apsolutno, ali sa ogromnom verovatnoćom Da ćete metode u pronaći. stvari metode uništavaju. Ali zašto je ona, praktično. profesore, toliko opasna za ljudski organizam i zašto ne može da se izbaci iz čovječeg tijela? Pa ona je tako, ona je jednostavno opasna, sve zavisi koliko se u stvari pojede larvi, jednostavno. Ona ne mora uopšte da bude opasna bolest. Ima mnogo asimptomatskih, da ljudi recimo imaju trihinelu i da ne znaju. Znači sve zavisi recimo u 1 gramu mesa koliko ima tih larvi. Ako se pojede malo do 10 larvi ne mora ništa da bude ili može malo da boli stomak i nikom ništa. Međutim ako se pojede velika količina u gramu mesa preko 50, ne znam 100 larvi, nastaju jako teške kliničke slike. Ja sam ovdje 30 godina na VMA, vidio sam par smrtnih slučajeva, čak porodičnih, porodičnih tragedija, jer te larve kad iz svog creva prodru recimo u organizam preko limfotoka pa krvotoka, onda se rasiju u različite organe. Pa ako dođu u mozak i srce, onda praktično vrlo često budemo nemoćni uprkos svim terapijskim merama. Ali moguće operativni putem nekako pronaći? Ne može operativni, nekako to su ih mali izvaditi? paraziti, ne može, to su mali paraziti koji se mere u milimetrima, znači A to se ne skeneri, može, 2D, ima 3D, ništa, 4D, ništa ne magnetne vreje, rezonance, ništa. to su sve dijagnostička sredstva. Pa Mi dobro. možemo da vidimo da se nešto dešava u mozgu, ali kad njih u stvari stotine dospiju do mozga tako sitih, ne može se ništa uraditi. Mislim ima ti antiparazitarni lekovi, ali oni nemaju veliku vrednost kad već trihinela prodre u organizam, kad prodre u to srce do mozga, onda nemaju vrednost. Imaju vrednost tek dok je još u crevima, kad čovjek prvih par dana, a kad se već bolest iskomplikuje, što vrlo često pacijenti dolaze u nekoj kasnijoj fazi, onda u suštini primenjujemo samo tu, da kažemo, simptomatsku terapiju ili Da li aparat istina za da onda disanje. čovjek ceo život mora da se bori sa trihinelom u svom Pa organizmu? nije to tako veliki problem ako pregura tu akutnu fazu. Da. Mislim, ona dođe do mišića, tamo se začauri, kalcifikuje i kao neko strano telo ne mora da pravi velike probleme. Pacijenti sa trihinelozom 1 mjesec, 2, 3 dana imaju tako nelagodnost, bolove malo u mišićima, ali sve to vremenom u stvari kad se ta trihinela učauri jednostavno nemaju neki veliki problem. Najvažnije je izaći u stvari iz te akutne faze da se održi život, ali nekih velikih posljedica nema. Kasnije ako čovjek preživi. Kako vi, profesore, kada vi kupujete meso, kada kupujete suvo meso, kada ga termički obrađujete kod kuće, čega se vi pridržavate? Gde kupujete, gde nikad ne kupujete, ali potpuno verujete svakom pečatu? Verujete, ili imate nekog svog prodavca od kojeg Pa ima domaćina od koga kupujete 2-3 meso? mesnice gdje kupuje meso, mislim da su sigurno, mislim državne su uglavnom i jednostavno nisam opterećen sa tim. Prvenstveno što se meso uglavnom termički obrađujemo, znači I to je slabije se najsigurnije. jedu, da, to je najsigurnije, mislim, a i u prodavnicama, ovim velikim tržnim centrima gdje se uzima, mislim da praktično nema nikakve opasnosti. Da, hvala vam puno što ste došli ovde. Samo nam recite, vi za kraj, Zorane, šta ćete reći tastu sada, u sljedeću nedelju kad bude krenuo lov? Još jednom nam ponovite tu proceduru koju ćete reći i njemu i Kao čega i se svaki. plašite da će vam, da vam govore već sada lovci koji vas slušaju?
Ja kao što sam rekao, znači, dogovorite? korisnik lovišta je dužan da obezbedi uslove da se lov nesmetano odvija. Lovačka udruženja moraju neposredno da sarađuju sa korisnikom lovišta, da dogovaraju... Korisnik lovišta je lovac. Ne, korisnik lovišta je lovačko Udruženje. Ne, udruženje koje gazde lovištem. Lovačko udruženje može biti više na jednog korisnika lovišta. Da obezbede uslove da Znači, se lovačko lov nesmetano... udruženje obezbeđuje koje uslove? Znači, lovačko udruženje obezbeđuje pratioca, obezbeđuje dozvole za lov, Dobro. a korisnik lovišta je taj čija je divljač dokle god se ne udari veterinarski pečat. I znači, u slučaju odstrela, onda lovac mora da radi šta? Da zove koga telefonom? Nema potrebe koga da zove. Korisnik lovišta je tu već sa njima. Samo, znači, korisnik lovišta je dužan... Podeljeni su u više grupa. Izađite u mislima na teren. Sami ste u šumi, nema nikoga oko vas. Odstrelili ste divlju svinju. Šta da radite? Naravno, neko će doći od korisnika lovišta da tu divlju svinju neće niko na leđima nositi. Znači, oni džipovima stave je pozadi u tovarni prostor i odnesu do mesta za pregled. Dobro. Znači, niko odstreljenu divljač, pošto se radi o grlima i po 120-150 kg, ne nosi ih na leđima. Taj deo organizacije preuzima korisnik lovišta. I na mestu odstreljene divljači, kaže pravilnik, da može i onaj, pošto svaka grupa lovaca ima svog grupovođu. Grupovođa može da nosi markice za obeležavanje odstreljene divljači. I da je tu na licu mesta, kaže pravilnik, na licu mesta pre pomeranja divljači sa mesta odstrela vrši se identifikacija. Znači, onaj koji vodi grupu lovaca od 5 lovaca, obeležit će to markicom, uradit će vađenje unutrašnjih organa, znači bez unutrašnjih, i tu kesu isto tako obeležiti markicom, pošto je markica trodelna. Treći deo je za trofeje, naravno to se može raditi kod veprova. I onda će obavestiti onog ko će doći džipom ili ladom, nivom ili već čime, da se to na tom mestu preuzme. Znači, sa tog mesta odstrela divljač ide na mesto gde će se vršiti službena kontrola, to je pregled odstreljene divljači. To se i dalje radi na račun i teret korisnika lovišta. Jer lovačko udruženje? Ne, to je korisnik lovišta, to je onaj koji gazduje revirom lovstva, što bi mi rekli. Koji izdaje dozvolu za lov. Dobro, da. Tako je. I nakon toga lovac može reći da on ne želi meso odstreljene divljači. Šta ćemo onda? Znači, korisnik lovišta vrši promet, to je stavlja u promet i naplaćuje naknadu za meso odstreljene divljači. I korisnik lovišta sa te strane odgovara za ono što je stavio u promet. Jer moralo je da bude stavljeno u promet sa veterinarskim žigom, da niko ne dođe u rizik da bude oboleo od trihinele i na taj način može samo da se garantuje bezbednost mesa odstreljene divljači. Molim vas, javite nam šta vam je rekao tast kada mu budete još jednom ispričali. Bićemo u kontaktu. Hvala vam. Dajte mi da vidimo vestić.